Drago što ću večeras ovaj studio deliti sa mojim kolegama koji su došli kao podrška svojim prijateljima koji su učesnici elite, pa ću tako poželiti dobrodošlicu prvi put ovako u ovoj ulozi drugarice naše nominovane učesnice elite, pa je kao podrška Jovanita tu došla Maša Komatina, novinarka. Dobroveče, Maša, dobrodošla. Dobroveče, Dušice, bolje vas našla. Drago mi je što si večeras ovdje, vidjela smo se ranije i kad su bile za drugu vizije, da, ali večeras pričamo ovako iz pozicije drugarice i drago mi je što ćemo moći da ćaskamo na razne teme ove iz elite. I družili smo se prošle nedelje i apsolutno vas je oduševio svojim ponašanjem i stavom i našu publiku u studiju. Sigurno ste da će dobiti i poseban aplauz moj dragi kolega Uroš Markov. Uroš, dobroveče, dobrodošao. Hvala. Inače, prijatelj Jasmine Ane i nego ko onako i kritički komentariše, a i mogu reći, vrlo aktivno i na društvenim mrežama. Jasno. Ja vodim Jasmini sve profile koje postoje na društvenim mrežama. Dakle, dobroveče svima koji su na televiziji studiju, bože, na studiju BN, televiziji Pink, to je moja matična kuća. Jeste. Tu sam kao podrška Jasmini Ani. Apsolutno podržavamo i drugu stranu. Danas je Jovanin rođen, tako da aplauz za Jovanin rođen, da li budu živi i zdravo 100 godina. I meni ovo deluje kao mrtvo more Radoje Domanović, toko da vas ne može da bude prošle nedelje, ove nedelje. Ja se nadam da će Jasmina ostati još koju nedelju. Ljudi je Vole dobila ogromno. Jel se bar malo aktivirala? Mislim, pored toga što je Vole, ona je stvarno jedna od naših najčuvenijih književnica i njeni romani su među najprodavanijim. Hoću te pitam, da li se malo tu nešto trgla? Aktivirala se, ali nije dovoljno. Ja sam prošle nedelje rekao da mi se čini da su prošle dve nedelje, da njoj treba još malo aktivacije. Vidimo da je Lepi Mića podržava, voli da sluša njene priče. Tako da apelujem na sve ljude koji vole mene, koji vole pre svega Jasminu Anu i Pink televiziju, da je podrže i danas i da glasuju za nju na 3060 i da apsolutno bude podrška Jasmini Ani. Tako da može bolje i bit će bolje, ja se nadam. A ona koja je imala najmanje, zapravo najviše glasova učesnika elite na nominacijama, Vivijen Kurtović takođe je nominovana, pa vidit ćemo tri dame večeras, da vidimo, tri link dama koja će imati najmanje vaših glasova i zavisi kako će i proći one u igrici koje je za večeras za njih tri pripremio veliki šef, ali to tamo negde izjutra, kada se završimo. Da, ja ću vam reći, inače, kao što uvek kažem, jedna od blagodeti ovog posla je što mogu da budem prva koja će imati skandal u svojim rukama pre nego što stignem i na trafike. Ujutru, dakle, u svim prodavnicama koje imaju novine i na trafikama, kioscima, najnoviji skandal. Ja, kada me pitaju kako oni stignu da slikaju sve te javne ličnosti ili kako nekada ne vidiš kada te slikaju, e pa nemam pojma, ali mislim da to Maša i Uroš znaju mnogo bolje, ali zaista vi paparace nikada ne vidite, posebno kada hoće da se sakriju, pa tako i skandala su već onako više decenijski izvešteni u tome. Pored toga što u najnovijem skandalu možete da vidite i to, gledaoci najviše vole slike bez šminke i to kako izgledamo kada smo u nekom privatnoj režiji. Da, možete da vidite Anu Nikolić koja je bila na rođendanu kod frizera Borisa Breškog, pa možete da vidite, evo je i Dara Bubamara, Ljuba Aličić, koji je ovo sve, evo ga, kažu Darko Lazić, pošto je sve saobraćene propise, Bogu hvala, već i on jedan, ne podržavamo Darka, naravno. Tako da, a na naslovnoj strani, svi detalji raskida Filipa, cara i Aleksandre Nikolić, kažu Filip se sveti, Aleks, šok snimci i poruke, ko je koga varao i sa kim. Kaže, takođe imate izjavu neku Kristijana Golubovića, kažu Ivan Marinković, boriću se za mog sina, idem na sud sa Miljanom i Marijom. Vidjet ćemo, da, to pominje se i Jaca Lukas, kaže sramota ga je kako njegove kolege pevaju, o čemu se sve piše, to je Aleksandra Prijović, i tako dalje, i tako dalje. E, sada moram da vam kažem,
ono što se, svašta se desilo u proteklih nekoliko dana. Ja ću vam reći da jedno čekam da vidim i kakvi su rezultati zadatka, s obzirom na to da smo, čini mi se, svi ovih dana mesili pitu. Da. Čak sam i ja rekla ću sledeće nedelje mesiti pitu i da razvlačiti kore. Ali pre nego što prenemo sa tom pričom, svi su takođe pričali o tome zbog čega je Sanjin pobegao iz elite i samim tim diskvalifikovan. I da li je zapravo zaljubljenost u Milenu Kačavendu bio razlog i okidač da on trpi i tu finansijsku kaznu od 50.000 evra? Ljubav boli po džepu, čini mi se. Ajmo da vidimo šta se dešava.